Specifičnost projekta je u tome što se publika uključuje u proces pisanja jednočinki i svojim sugestijama utiče na kreativni proces. Tim dramaturga, njih petoro, piše po jedan čin na istu temu koji će se kasnije stopiti u predstavu. Sad u ovom pripremnom periodu, ovih nekoliko mjeseci, iz biografije Jelene Savojske, koja je izabrana kao tema, naime, njena biografija, njen životopis, njena ličnost je okosnica teme koja glasi ovako, kapitalizam i humanizam. Ovaj projekat je nešto sasvim novo i drugačije za sve prisutne i upravo ta ideja uključivanja publike u jezgro stvaralačkog procesa jeste ono što je čini takvom. Publici koja nije samo sa Cetinja, već i iz Budve i Podgorice se otvaraju vrata pozorišta, nudeći im ne samo pasivno posmatračko iskustvo, već iskustvo aktivnog prisustva i učešća u kreiranju određenih programskih sadržaja. Građani koji prate naš rad aktivno učestvuju u tome, sugerišući, čak smo dobili jako dobre priloge koji se tiču teme od nekoliko ljudi koji su od početka tu s nama. I to je jako korisno. Svima nama to nova stvar. Raditi pod mentorstvom gospodina Đurkovića je velika čast i zadovoljstvo, kaže jedan od dramaturga Željko Vušurović. Pa moram konkretno reći da mi je ovo prva drama koju pišem za Zetski dom i naravno već sam se izrazio zahvalnost Lidi Dedović koja je nam je ukazala to povjerenje i velika mi je čast pod mentorstvom Ljuba Đurkovića to raditi i sa mojim kolegama dragim, koji svako od nas uči jedno od drugoga, dajemo savjete, sugestije, vidimo greške u toku pisanja, nešto što možda nije logično pa se ispravljamo. Znate, nije lako sastavljati ni sinopsisa, onda imaju stadijume pisanja, dok se dođe do, kako bih rekao, konkretnog gramskog teksta, prođe, Boga mi, evo, u ovom slučaju će proći preko godinu dana. Projekat Evropske kolektivne drame i nove inicijative traje do 2018. godine, kada će se sve jednočinke spojiti u omnibus predstavu koja će se igrati u Kraljevskom pozorištu Zetski dom. A Đurković se nada da će sa predstavom nastupati u zemljama koje učestvuju u ovom projektu, Italiji, Ujedinjenom Kraljevstvu, Španiji, Belgiji, Norveškoj i Malti.